Stela, dobrodošla. Kako si? Pa umorno pomalo, da. Ali dobro, sad je sve dobro, zato sam srećna. Da li je bilo problema danas na priputovanju, na granici? Pa na granici Rusije jeste bilo malih problema. Opet nije bila saglasnost dobra, zato što nije obična kao u njihovoj državi, nego je poslana iz Srbije. Ponovo su me zaustavili, ali brzo se rešilo. Gospođo, kako se vi osjećate? Kakvi su utisci sada? Osjećam se sad presrećno i sigurno. Čerka je konačno stigla u domovinu na svoje stalno mjesto prebivanja. Sad smo stigli. Otac ne je mogao, nažalost, da dođe jer sa jako velikim pritiskom kući. Ja sam došla da ispratim dete do kuće i sad smo srećne i zahvaljujem se svima koji nam pomogao za povratak deteta u Srbiju koji je bio angažovan. Toliko sam iscrpljena i emotivno sad uzbuđena da ne mogu da pričam puno.